Radio Beograd 2. Zlatni presek. Dobar dan, ja sam Snežana Ristić. U današnjem Zlatnom preseku dve aktuelne teme, ali nekako potpuno suprotne. Jedna govori o kraju i večnosti, to jest nestajanju, a druga govori o početku života ili o tome kako se planiraju prostori za decu u gradu. Ova prva je priča o iščezlima u Beogradskoj galeriji Suluj. U toku izložbe fotografija Aleksandra Kelića zove se Iščezli i priče o nestajanju, o zaboravu, o brisanju, iščeznuću, dok druga priča je u stvari priča o onome što je ovogodišnja Beogradska internacionalna nedelja arhitekture koja, kao što znamo, zbog korone nije mogla da se održi uživo, pa se nekako preselila na virtuelnu platformu i iz te virtuelne platforme, to jest svaki od juna meseca, svakih mesec dana otprilike po jedan razgovor, poslednji je bio 26. septembra, o prostorima za decu. Jedan od učesnika tog razgovora bio je i mladi arhitekta Stefan Radošević. Znači njih dvojica, jedan fotograf i jedan arhitekta. U današnjem Zlatnom preseku slušamo malo instrumentala. Zlatni presek Radio Beograda 2. U ovom delu razgovaramo o arhitekturi ili o građenju, projektovanju, razmišljanju o prostorima za decu u gradu. Beogradska internacionalna nedelja arhitekture, kao što znamo, prešla je u onu virtuelnu sferu, a jedan od razgovora koji u toj virtuelnoj sferi, u stvari treći urbani razgovor, kako su oni to nazvali, bavio se prostorima za decu i jedan od učesnika tog Zoom razgovora bio i Stefan Radošević, arhitekta mladi. Stefane, dobar dan. Dobar dan, Snežana. Je teže uživo sad ovako, pošto je on u studiju, ili ono na Zoomu kad ste? Pa zapravo je slično. Nekako, dok je tema interesantna. Pitaju pa se odgovara. Relativno, u stvari, mladi ste, a opet bavite se prostorom za decu. Znači, još uvijek možete da pamtite kako ste se vi igrali i kako biste voleli da ste se mogli igrati. Da, pa na neki način, da, ja sam mlad ili možda malo mladolik, ali naravno, ti prostori i kojih se sad ja sećam i naravno i dalje i ona želja šta smo mi želeli da imamo i sad, da kažem, najnoviji ti, rekao bih možda trendovi ili uopšte pristupi projektovanja prostora i uopšte javnih prostora, samim tim i prostora za decu koji su deo toga i jedan vrlo važan segment. Nekako se osjeća da neke stvari možda nedostaju i da samim tim mi možemo nekako da se uključimo u razvoj takvih projekata iz prostora. A jeste vi odrasli u gradu velikom ili jeste imali igrališta ili ste trčali sami za sebe po... Pa zapravo imali smo igrališta, da, u Čačku sam odrastao. Dobro, što je ipak grad. Da, dobro, jeste ne grad, da ipak, ali... nego je grad i onda nije isto kao odrasti negde gde se može trčati po poljanama. Pa da, mada zapravo ja kao dete u stvari sam više bežao na takva mesta, poljane i otvoreno u šume, ne znam, ni samo. Uvek u više neke te predele bliže prirodi nego samom gradu. Zato što, ne znam, ni sama ta igrališta tada su mi uvek manje bila interesantna nego neke mogućnosti koje sami mi možemo pa i opasnosti koje sami možemo sebi same te opasnosti i iskustvo koje ćemo proći kroz to. Ali sada su igralište mnogo, rekla bih, mnogo se više vodi računa o tome da li je opasno, da li nije, da li će pasti, da li je podloga tvrda ili meka. Kada se misli danas o dečijem igralištu, čini mi se da je mnogo drugačije nego kad se mislilo, recimo kad ste vi bili mali, možda kad sam ja bila mala, ih nije ni bilo toliko, bile su ljuljaške i klackalice i to je bilo to. I bilo je gde da se čovjek može, uz šta se može verati, što je bilo meni vrlo zanimljivo. Tačno, mislim, danas je to na neki način, ajde, možda je to sad stvar zakona i nekih drugih normi, ali s jedne strane nekako postoji možda prezaštićena i deca,
i ne postoji taj, da kažem, pozitivni rizik koji se zove, nešto što je dobro kroz iskustvo i učenje i igranje steći. Nekako, čak i znam jednu emisiju koju je Jovan Memedović radio, koji se zove Deca prirode, pa sada u Skandinaviji kako su recimo vratili taj odnos prema, dobro u ovom slučaju prirodi, ali taj odnos prema tom pozitivnom riziku i toj mogućnosti da dete i padne i da se upravlja, da to ništa nije strašno, a samim tim i dizajn onda prostora bi mogao da bude više šarenolika, samim tim i da bude interesantniji, jer upadamo u zamku da dobijamo možda generična i jedna te ista igrališta ili prostore. Na kraju krajeva izviđači ili deca koje su se učlanjivala u izviđače su uvek se računao rizik i igre koje su bile pomalo opasne, ali ne dramatično opasne, rekla bih. Tačno, da. Naprimjer, mi smo na jednom projektu upravo i sarađivali sa mladim izviđačima iz Čačka. To je bio naš prvi projekat gdje su oni u stvari učestvovali u participaciji, to jest participirali u dizajnu i osmišljavanju, da kažem, tog otvorenog igrališta našeg prvog projekta, koji je u stvari u suštini bilo jedan javni prostor, a sam proces i nastanka toga smo mi nazvali igralište baš u tom smislu da oni nauče kroz rad i igru, opet neke elemente dizajna, a s druge strane i izgradnje sopstvenog prostora, javnog prostora, koji će kasnije možda i čuvati i drugačije se odnositi nego, na primjer, kada im je već prostor dat, pa onda samim tim i podložni nekim uticajima. Kako ste se u stvari kao arhitekta u stvari šta vas je privuklo i dečijim igralištima i ne samo to, nego otvorenim prostorima. Negde se čini da se ti otvoreni prostori, mali urbanizam, zvao ih je nekada Bogdan Bogdanović, profesor, negde se čini da to kao da o tome se jako vodilo računa 70. i 80. godina i mi vidimo blokovi novobeogradski ili novi blokovi u našim gradovima, ti savremeni, oni su uvek nekako vodili računa kuda idu pešačke staze, kako idu klupe, kakav je, ne znam, rekla bih čak i tapet u podu, da li je jedna vrsta kamera, druga vrsta. Danas to mnogo manje, rekla bih, pogotovo kad su deca u pitanju. Sada, gde ste se vi, šta je vas privuklo tom malom urbanizmu? Ajde da ga tako nazovemo. Mislim, čak i mi u jednim projektima, tom prvom projektu nazivamo to u stvari radionica arhitekture i tog mikrourbanizma ili malog urbanizma, kao te neke teme dodatne uz to što radimo, jer svaki projekat nosi neku svoju temu, specifičnu za koncept projekta, samim tim i kao neki dodatni edukativni deo za decu. A što se tiče tog malog urbanizma, u stvari sve je negde poteklo prvo možda iz nekog street arta i nekih naših, da kažem, želja i nekih stvari koje smo radili kao mlađi, sa željom da se ispoljimo u javnom prostoru ili da damo neki stav konkretno o tom prostoru u kome delujemo, s obzirom da smo završili arhitekturu i tako razvili određen taj pristup prema prostoru i javnom prostoru, pa se to kasnije, da bi bilo sve konstruktivnije, nastavilo u te, da kažem, mini projekte u otvorenim prostorima i taj mikrourbanizam ili u suštini, kako bih rekao, delovanje u tim nekim urbanim džepovima ukoliko su gradske neke sredine ili s druge strane u landscape, u prirodi, znači u prirodnim pejzažima opet. Kada se kaže street art, šta je za vas street art? Verovatno se nas dvoje razlikujemo, možda je i nama street art vrlo slična stvar, ali uopšte i iscrtavanje slobodnih prostora grada može da bude na jedan način vandalizam, a na drugi način zaista street art. Pa da, može, naravno, o tome se može diskutovati, ali street art na neki način, kada umetnik sam po sebi ima potrebu da deluje i u prostoru i da iskaže neki svoj stav ili ideju, naravno da je samokritičan, ne da nažvrlja zid, nego već da svoju jednu jasnu ekspresiju postavi. Mislim, možemo vidjeti murale i takve stvari, to su fantastični projekti i sam umetnik na taj način to daje kao poklon gradu i građanima. Još ako iza toga stoji neka priča i malo dublja od same slike, onda je to potpuna umetnost javna. Recimo, Zagreb je napravio
jednu akciju gde je pozvao mlade ilustratore da iscrtaju trafostanice koje su one slobodnom prostoru stoje u gradu, recimo iz negde polovine prošlog veka, da ne bi bila ona zelena boja koja je već otišla, vidi se malo i rđe. Onda su umetnici mladi baš onako iscrtali to i to i recimo vrlo zanimljivo izgleda. Slušamo muziku pa idemo dalje. U Zlatnom preseku Radio Beograda 2 gost je Stefan Radošević. Razgovaramo o planiranju gradskih prostora pa i za decu, a mislim da gradski prostori koji su i za odrasle ili uopšte za građane planirati ih je vrlo interesantno. Negde pomenu smo onom prethodnom segmentu participativno, pa smo govorili o izviđačima. Šta znači kad su Znači, oni ljudi koji bi to trebali da koriste ili trebalo da koriste, oni u stvari kažu šta bi hteli ili kako to izgleda. Da, pa na jedan način da. Rekli bi šta bi htjeli ili su to neke ankete, ali u ovom slučaju rada recimo sa decom, što je bila tema, i Bine, a i sad, ovih naših projekata, to znači da smo mi na neki način dokumentovali smo celokupan to recimo okruženje konkretno za neki projekat i na osnovu toga iscrtali te neke podloge i mape kognitivne, interaktivne, na kojima su oni onda delovali tako što su prepoznavali određene objekte i repere u prostoru i iscrtavali svoje ideje i vizije konkretnog tog prostora. Nakon čega bismo mi onda, u zavisnosti opet od sredstava i nekih drugih stvari koje smo mogli da obezbedimo i organizujemo, sakupljali materijal ili dizajnirali sa njima određene elemente koje bismo prepoznali u tim projektima i na neki način sad taj naš deo posla profesionalni doveli do samog kraja tog procesa sa njima i na kraju bi se to rezultiralo jednom radionicom na otvorenom gde bismo u stvari upravo to što smo zajedno osmislili i sklopili, izgradili i stvorili, na primjer, jedan javni prostor. Zanimljivo je da smo učili, ne znam da li se to još uvek uči, ali recimo govorili su nam kada se pravi staza i u parku i na zelenim površinama, onda se na neki način, osim tih iscrtanih staza, pusti da se vidi kuda će ljudi ići. I sada to što bude utabano i izgaženo, onda se to recimo treba dodatno da možda poploča, jer u suštini to govori o tome kako je ljudima najlakše da idu ili koje su te staze koje se možda najbolje pa ili najkraće spajaju recimo neke prostore. Tačno, mislim, to znam za taj primjer i to je vrlo zanimljivo. Jeste vi to koristili nekada? Taj metod? Da. Pa ne, nismo koristili taj metod konkretno, ali znam za taj metod zato što je sam po sebi interesantan, zato što mi verovatno kao planeri ili dizajneri ili kako bih rekao, uopšte mislim na ljude koji se time bave, možda često neke stvari i preprojektujemo ili mislimo da samo poštujući neka pravila ostanemo možda rigidni u da kažem tim konačnim ishodištima tih projekata, s druge strane ljudi posle sami pokažu ono što im nedostaje ili ono što im fali, a ovim načinom smo mi odmah u startu htjeli da sa mladima kroz taj rad pokažemo u stvari kako te stvari da recimo izbegnemo sutra, da nešto da se ne prepravlja, nego da konkretno na licu mesta pokažemo gde bi šta trebalo da se nalazi ili moglo da bude i kako oni to vide. I taj reč preprojektovati, možda ta priča o tome kako raditi za decu, da li je ili na koji način se trudite da ne preplanirate, preprojektujete, uradite to što je previše, ostaviti jedan prostor da deca ili odrasli ili već kogod živi ili koristi te prostore dodan neki deo koji je njihov, recimo. Pa u suštini to je moguće i dobro bi bilo da u startu sam projekat kao takav bude postavljen na taj način da on trpi tu mogućnost dalje transformacije i
i da kažem dodavanja stvari na neki opet možda logičan način, čisto da bi se neke norme ispoštovale prostorne u smislu i bezbednosti, a i same komunikacije kroz prostora, a s druge strane dobro je uvek da se nešto nađe novo u smislu nešto neočekivano. Neki mali, kako bih rekao, eksces u arhitekturi koji može da oplemeni prostor. Da, eksces je uvek, čini mi se, važan. To što je malo, da li je drugačije ili ga uslovi traže. Recimo, pomenula sam Bogdana Bogdanovića, on je bio u svoje vreme i gradonačelnik Beograda i onda je on rekao treba da kante za đubre budu od betona, jer mogu teško da se unište. Ljudi su mu nikad to nisu oprostili, a negde pokazalo se da su te njegove kante za đubre ili po beogradskim ulicama još uvek takve kakve jesu, to jest teško ih je uništiti. I se vi plašite ekscesa kada pravite, jer vrlo često učestvujete na konkursima i onda ti konkursi, da li se ispunjavaju uslovi konkursa i kako to izgleda, to je onda uvek pitanje to, da li će se dodati nešto malo više što će da uzbudi ili uzbuni žiri. A zanimljivo u stvari šta će se desiti. Naravno, može se uvek dodati nešto drugo ili više ili drugačije da bude, ali je interesantno u stvari videti tu reakciju sa druge strane i uopšte mišljenja o tome. Zato što recimo za jedan konkurs konkretno smo mi upravo, to je bio konkurs koji se zvao anketni ili call for ideas konkurs. To znači da ne mora nužno da ide u realizaciju, ali je nego više kao ideja. ideja. I mi smo tako uključili recimo baš decu, jer je sama tema bila prostor slobode, pa smo nekako taj prostor slobode koji je organizovao u stvari Dan arhitekture u Sarajevu, pa to je bilo na lokaciji Bob i Sankaška staza na Trebeviću i samim tim taj prostor slobode, nekadašnja olimpijska ta staza, koja je, i sad je njoj trebao novi neki sadržaj, nova namena, i sad smo nju posmatrali kao neku kičmu prostoru na koju bi se sad kačile te neke situacije novonastale, a da bi znali uopšte šta su novonastale situacije u nečemu što se zove prostor slobode, mi smo opet s druge strane uključili decu i ostale učesnike da sa nama aktivno nekako učestvuju u konkursu i da taj materijal pošaljemo kao naš zajednički konkursni materijal, umjesto da sami sednemo i sad nešto isprojektujemo kao i kako je prošlo? Pa dobro je prošlo. Mislim, taj rad je ušao u 7 najboljih tamo, baš zbog toga i baš zbog tog pristupa zapravo, koji je bio drugačiji od nekih pristupa koji su svakodnevni ili u konkursima. Naravno, zavisi i od tipa konkursa da je to moguće ili ne, ali ovaj konkurs je nekako otvorio prostora za tako nešto. Hvala. Stefan Radošević, arhitekta, govorili smo o planiranju gradskih prostora za decu i uopšte slobodnih prostora grada, a jedan takav razgovor je bio u sklopu Beogradske internacionalne nedelje arhitekture ove 2020. godine. Hvala, Stefane. Hvala. Eko. Ovo je bio Zlatni presek, ton Ivana Krstanović, muzika Tanja Kosanović, organizacija Zoran Tasić, ja sam Snežana Ristić, hvala na pažnji i do slušanja.